Evo nas u Šimanovcima. Vojvodino, što si tako ravna. Igor Savić. Igore, pa bolje kad je ravno, gde sad da se uzbrdo, nizbrdo, ne bi bilo baš pametno. Pripremio si zemlju za setvu kukuruza, je li tako? Nije pripremljena, ovdje je samo jedan setvospremač prošao prohod. Prošao i neko sa kolima i kopitama. A da. Malo se igrao ovdje, pravio neke... Malo. Nisu vanzemaljci, nisu to ti krugovi, nisu. Dobro. Ovdje je prošao jedan prohod setvospremač, sada bacamo azotno đubrivo. I onda možda kažemo... Još jedan prohod setvospremačem i čekamo da bude uslovno za setvu. Posle 1. aprila? Pa malo pre prvog, posle prvog, oko prvog. Nije prva aprilska šala, nego će stvarno da bude setva. Stvarno će biti nego temperature, jutro je bio mraz minus 1, 2, nema dovoljno, zemljište nema dovoljnu temperaturu za setvu. Prošle godine sa navodnjavanjem bilo veliki problem, ništa kiša, kanali suvi. Suša i ove godine mnogo fali vode u zemlji, ali je zima bila bolja, bilo je nekih padavina, bilo je malo snega, bilo je mrazeva, mnogo se lepše priprema nego prošle godine. Prošle godine je neuslovno bilo za pripremu skroz. Znači, kad bi oni snegovi se vratili od pre 20 godina po pola metra, pa to je pravo. To je pravo, to natapa zemlju, lagano se topi, zemlja pije i... Moguće su kanali presušili da to sve... Sve suvo, nigde kakve vode nema. Pa nema padavina. Nema padavina. A sad nešto, odakle navodnjavati, gde da se provuču? Ovdje ne postoji varijante da se to radi. Ne. Čak smo prošle godine pričali i da si sad pored neke velike morave... Džaba kad nemamo sisteme za navodnjavanje. Nema rendžera, nema tifona, nema ništa. Znači šta sad, gledati u nebo? Yes. One igre dodole, prizivati kišu. I to je to. Ali je moguće u 21. veku da smo došli na taj nivo, bre. Šta je to? Pa ne znam. I da se uzdaš u dobar hibrid koji će da koliko toliko bude... Pa mora da se neke grupe 300-400 da se seju, nema ništa od kasnih hibrida da što pre stigne kojim je kraća vegetacija i... Dobro, tu je da kažemo najpouzdaniji partner Agrosava, tako? Pa mi sejemo ovdje u Šimanovcima. Agrosavina semena i ovdje im odgovara to. Koji će biti hibrid sad? Ja ću ove godine 4 trojke. 4 trojke, lako se i pamti. Da. Pa i da preporučimo, eto, Igor zna nešto što možda vi ne znate, ali Agrosava sigurica, što bi rekli. Đubrivo, znači to je sljedeća faza, tako? Znači sada bacimo azotno đubrivo, setvospremač i ostavljamo, čekamo dan setve. Dobro. E sad, da li tu mogu nešto ovi glodari da naprave neku štetu i oni se prosto pripremaju? Pa nema glodara, znači može da napravi štetu kad počne kukuruz da niče, može da napravi vrana i fazan. Vrana i fazan. Da. A u zemlji može da ga žičnjaci buše i da unište seme. A ovi lovci na fazane, jel oni... Pa nema, obustava je lova. A obustava lova. Znači baš se namestilo da ništa ne može ide poljoprivredniku, rataru na ruku, nego sve mora da bude da se ono pouzda u neku srećnu okolnost da će to da bude kako treba sve. Koja je ovo površina? Ovdje ima hektar i 15 stari. Prošle godine, je li to jedno od gorih ili se zaređalo? Šta? Pa sa prinosom i sa... Suša je samo bila problem. Suša je problem. Bilo je neujednačeno nicanje, jako loše nicanje bilo i posle bio onaj sušni period od 3-4 mjeseca ovdje bez kiše. Imali smo i olujni vetar 1. jula, napravio ogromne štete na suncokrete, na kukuruzu, bio je sve povaljao i prošla godina je bila 0. A kad bi se, na primjer, ne znam, nešto kasnija setva, kad bi to može da... Pa ne može, mora što ranije setva, idemo što ranije u setvu da bi preskočili toplotne udare kad se kukuruz dođe do oplodnje, da uhvatimo neke temperature da može da se oplodi. Da. Tu se malo klima promenila, postalo su stvarno leta nesnosna. Pa to je najveći problem što nema 4-godišnja doba, nema rasporeda padavina, nemamo prave zime, nemamo ništa. Tako je. Pa evo što kažeš, taj neki snežni pokrivač napravio bi atmosferu dobru da se to prosto pripremi zemljište. A to se potpuno sad sve izgubilo. Ali pazi sad ovako, oni u bliskoj budućnosti ne predviđaju da ćemo se vraćamo na staro, nego će biti sve gore. Sve gore. Šta sad tu može ratar da uradi? Ništa, druže. Ne, apsolutno ništa, šta možemo da... Mislim, to je ono, kažu u Božijim rukama, ne možemo mi da utičemo na to. Dobro, mi jesmo nebeski narod, tako da... Ako na nekog misli na nas, sigurno će obratiti pažnju, ali mora baš sve kockice da se slože. Tako je. Ali se ne odustaje. Ne. Vidiš, to mi se sviđa, na primjer, kod
Pa ne, ali poljoprivrednika na novim prostorima. Nije ni to rešenje. Znači, prošla godina loša, još jedna loša i tu je onda kraj. Nema tu još lufta za puno godina da bude sušnih i da bude vremenskih nepogoda i nema. Znači, ova godina je biti ili ne biti. I uvijek ide na varijanta, ne seješ samo jednu kulturu, nego probaš sa više, pa šta se isplati? Suncokret, kukuruz, ječam, pšenica, pa neki prosak se vadi, ali... A i kod cene ne možeš da se puzdaš. To sad više ne utiče ni klima, utiče dalje rat u Ukrajini. Nije rat u Ukrajini. Ko je proizveo? Ko je malo, da kažemo, puko u tom nekom, ajde da kažemo, pa da sad onda izađeš ti, nekad su ljudi po ambarima drže pa ne prodaju, čekaju neku cenu, pa hoće, neće. I dokle to, mislim, to je stvarno jedna utakmica vrlo neizvesna. Nema više u ambarima, nema to više berbe kukuruza u klipu, nema više radne snage, nema ko da to istovara i da nema, sve se radi u zrnu i... A zemlja dobra, greota, ovo što kažeš da baciš dugme, odelo će da nikne. Naravno. Ovdje je baš dobra zemlja. Jeste, a? Da. Što je do vas, vi ste uradili, a sad... Jeste, do nas bit će puna agrotehnika, bit će optimalni rokovi, bit će usev čist, ošpartan, sve će biti urađeno kako treba, na kraju ćemo vidjeti. Evo mi sad dolazimo, bukvalno smo radili prilog malo pre u okolini Grocke, voćari, znači prošle nedelje 20 stepeni, 25 stepeni. Ujutru mrazevi, kaže, ide do -8, prosto nisam verovao, kaže, do -8 i oni isto kubure sa, eto, muka iza njih, ne vredi. Šimanovci juče ujutru -6. -6, pazi. A cijela nedelja prošlo bilo preko 20 stepeni. Preko 20, tako je. I ko sad to može da, i ko zna čak i u aprilu, ona kaže, danas razgovaramo sa zaštitarom, ona kaže, prošle godine je 20. aprila bio mraz. Znači, ceo april je isto neizvestan. Šta je prošle godine bilo sa cenom, da kažeš, najisplativije? Ja mislim da je ječam bio 21 dinar prva klasa. Prošle godine je dosta dobar ječam bio, dobar je i prinos bio i sve je bilo u prvoj klasi, i proteini, i vlaga i to je sreća. A sad to ne možda prepišeš i ove godine pa da kažeš, može da bude, da kažemo sigurica. Pa sigurica, džaba ako ne bude opet kiše, ko zna šta će biti. Možda će posle svaki drugi dan kiša, sunce, da ne možemo odbraniti u sebe od bolesti. Aha, i to pa ima drugu posle... Aj kako, nema. A ima i ono kad rodi previše da cela padne kao pa rodilo je, šta hoće sad kao? A nema to više pravila. Nema više pravila, ni kad je loša godina, ni kad je dobra. Ne utiče to na cenu više. Da. Ništa, molitve, budi istrajan u tome. Post svaki ispoštuj, nemoj da budeš da se bahatiš, nego prosto kažeš, ljudi, evo živi jedan život skroman, pošten, dajte mi kišu, ne tražim ništa više, preko leba pogača se kaže. I sve oči uprte u Agrosavu da s tim hibridima, eto, da se što bolji poseje, pa da, što se kaže, bude prinos neki za pohvaliti se. Igore, misija ti je onako izazov veliki za čoveka, ali ne odustaješ. Ne, još ove godine vidjet ćemo. Za sljedeću ne znamo. Šta ćeš za sljedeću? Pa šta? Šta bi bila alternacija, na primjer? Ništa. Ili tako baš? Pa ne znam, uopšte ne znam šta bih. Da. Znači, ako se ponovi prošla godina, onda je baš problem. Znači, država to gleda, ali da li kako ili razmišlja neko da uđe sa nekom subvencijom da pomogne da se... Pa dobijamo mi subvenciju, mislim, prošle godine... Jer to može da pokrije, to može da... I to bude uvijek nešto sa zakašnjenjem, pa... Pa nije bilo sa zakašnjenjem, prošle godine su isplatili su ovi 18.000 po hektaru, bilo je na vreme. Kevajde, da. Šta se ovo čulo? Nikinci. Aha. Vojska. A, vojska u Nikinci. Da. Dobro, ako vedro je, otkud grom iz vedra neba? Dobro, ništa da poželimo tu kišume, da sad ti kažeš i previše kišume da bude i to da napravi problem. Nema druže, može 100 litara da padne, neće promenuti, mislim, neće voda ležati, mnogo je suvo. I ovi kanali da se napune, treba im šta? Pa pogledaj ovo koji ti je danas, 20 i ne znam ja koji je mart, nema. Da. Mada čuveni Joja ima onu izreku, bolje da je seme u zemlji pa da čeka nego u džaku. Jeste, ali tu je problem, druže, kod nje nekog nicanja. Ne valja i to. Da. Znači, treba da bude neka vlaga, da svako zrno bude u istom momentu u dodiru sa vlagom, da izritira, da krene, da poenta je da je jednako nicanje. To. Da. Ništa, znaš šta, ovo konvertiramo sad na ovom nivou,
pa ajde možda se iznenadimo, pa bude nešto, ne znaš što kažemo. Dobro, Igore, šta si ti govorio onda u martu? I ti kažeš, ljudi, jeste, nisam bio u pravu, evo, sve se napravilo da bude dobro. Ajde, možda će da bude dobro, ko zna. Pa možda će biti godina da se pamti, možda će u narednom periodu biti raspoređene padavine kad god bude bilo potrebno na 2 nedelje, na 3 nedelje, na 10 dana da će padati, ne znam nija koliko, možda će biti prinos da se pamti. Ali ratari su navikli već na to, znači više tebe ne može iznenaditi ništa. Ne. Možda se desi šta, znači ti više ne možeš da budeš zatečan pa da kažeš ju šta mi se napravi. Prosto si sve prošao, sve si video. Sada je vlaga definitivno problem. Znači. I kako stvari stoje, klima u tom pravcu nešto ide s tim promjenama, tako da nešto mora da se... Čekamo sredu, utorak sredu, javili su nešto 10-15 litara, sad da li će nas... Jedna beketovska atmosfera čekajući utorak, sredu, pa šta će da bude, bit će. Mi ćemo do tad završiti... Ja ti želim da tog dobrog duha budeš i dalje. Nekad, znaš ono, kad se čovjek tako ponaša, onda odbije se od njega nešto loše. Veruj, budi pozitivan. Ko zna šta će da bude? A do godine, ma čekaj da ovu godinu izguramo. Možda se nešto i preokrene. Nikad se ne zna. Tako je. Eto. Svaka godina je priča za sebe. I to je tačno. I baš si to navikao, znači ništa više tebe ne može iznenaditi. Nisi ti od juče što se kaže. Eto, to bi bilo što se Šimanovaca tiče. Ostajemo u Vojvodini, idemo malo do okoline Zrenjanina. Da vidimo tamo šta nas čeka. Igore, rudari kažu srećno, pa da kažemo i ratarima. Srećno! Hvala. Eto, ajmo laganice.